ti, Jovane? Dobar dan, gošom Čepanin. Stigla penzija. A pametno, tačan si ko švajcarac. Ajde, ajde, ajde. Pa i penzija vam je švajcarska. Em stiže na vreme, em ima čovjek šta da vam izbroji. A, broj, broj, Jovane, broj. To je penzija. Ove naše sramote me i da vas nosim. Ja brojim, oni psuju i mene, i državu, i penziju, i život, i sve skupa. Pa još kad bi kažu, zadrži sitninu, meni se sve zgadi. Izvolite. A i moja se primakla. Da je pravde, gospod Šepane, takvu penziju imao bi svaki pošten radnik u ovoj zemlji. E, to sa pravdom i poštenjem nema nikakve veze, moj Ivane. Treba imati malo sreće. E, treba imati mnogo sreće, najprije da ovdje u svojoj rođenoj zemlji izgubiš posao kako i red, pa da kreneš trbuhom za kruhom, jeli? Ovdje vala ni trbuha, ni kruha. E, pa onda mnogo sreće da tamo nađeš posao. Tamo ne primaju baš svakoga. Ali zato kad te prime, kažu, onda si na konju. A onda si konj. Konjošeš ko svaki konjoslav, dok u tebi ne ubiju sve što je konjsko, hoću reći, čovječno i ljudsko. Ne izgledate mi baš mnogo isceđeno. E, zato što sam ja imao sreću da upadnem u otvoren šaht zvije vreće cementa na leđima i da završim tu svoju robijašku karijeru. Pa to je znači invalidska penzija. E, nažalost, ja sam ti invalid rada, moj ona. Ko bi rekao? Ja sam ti nesposoban za rad. Ovako kako me gledaš. Vidim da izgledate odlično. To je tačno. Znaš li zašto? Zato što sam ja upao u taj šaht pod najpovoljnijim uglom. Nije sam oštetio nijednu vitalnu funkciju. Mogu da jedem koliko hoću, da pijem koliko mi je volja. Ono je stvari od jutra do sutra. To... Samo ne možete da radite. Nažalost. Ja sam ti specifičan medicinski slučaj, moj Jovane. Ovo je za tebe, Jovo. Hvala, gospodine Čepane, nije trebalo ovoliko. Ajde, ajde, ti si to zaslužio. Hvala. I pošteno zaradio, ko i ja, jeli? Doviđenja, gospodine Čepane. Ajde, ajde, Jovo.